Dobro, nešto ću dobit, ali ne kužim. Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, ko da ga ne igramo svaki dan, ali uglavnom nema veze. Brzi zaštitite like jer imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitite like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad, 3, 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag ja sam i svima vama ću ostaviti srce koje je bio najbrži. To ću vidjeti po vremenu kojem ste tamo napisali, a mi štitri moji nećemo puno duljiti, zapratite kad se ja na Instagramu dolje u opisu samog videa. Ako kupujete igrice, koristite moj link za instant gaming, to će mi puno pomoći i nećemo puno duljiti, idemo u sami video. Nitri moji, u samom Brawl Starsu, kao što danas ste vidjeli sa samog naslova i samog thumbnaila, znači, znate i sami da danas otvaramo besplatni megabox, ali nećemo samo besplatni megabox, nego danas ćemo, malo ćemo mi tu začiniti priču, o čemu se radi. Otvorit ćemo ofer, kupit ćemo svašta nešto, znači, nemojte me zezat, trošit ću, sve ću potrošit. Zašto ćemo kupiti? Kupit ćemo megabox, ali big box ne znam, ako dobijemo iz megaboxa nešto, onda ću kupit, ali big box, to će neći. Nije bitno, idem u game. Prvi game, razumiješ me, znači, vidi ovo. Znači, uzal sam Ems, sad ću im pokazat, evo Krova. Znači, Krovu, legendo moja. Znam te moja ludu. Dobro, ovo je šta god da je pokušavao i nije mu dobro. Neće mu biti dobro, sigurno. Zasigurno mu neće biti dobro. Zabili su mi gol. Idemo brzo sad. Znači, šniteri moji, znači sad ćemo pobijeti ovo. Znači, ovdje ćemo ih izdominirati. Ja sam dobio ultu, tako da kreće KC. Znači, sada slovanje. Dobro. Okej, ovaj me nema veze što je me brat ubio, ali ja ću njega vidjeti ovog Kroa. Znači, lud je. Jest konj, jest konj, ali nema veze. I onda ćemo otvarati megabox. Znate i sami kako to već ide. Dobro, e sad, tu ćemo ih malo držati. Na distanci, razumiješ, zašto ne, zašto da. Okej, ovo je skoro bilo. Dobro, ovaj je umro. Ovaj ne znam šta pokušava. Dobro, ej, sad idemo, idemo. Ne, fule, fule, frere, frere, fulo. Dobre, KC, idemo. Dobro, idemo brzo. Znači imamo 40 sekund, ne. Ne, kako je frajer dobio ultu, ja ne znam, znači, hoćemo prvi game izgubi. Pa nećemo valjda prvi game izgubi, znači, ne bi dao. Znači, Prsić će svoje režem nožne, znači, bože. Dobro, čekaj, trebao sam ovog ubiti, ali ja ne znam šta rade. Dobre, ubio sam ga. A, ubio ga ovaj, nema veze, idemo brzo. Dobro, idemo brzo. Brzo idemo. Idemo brzo. Ne. Pa desi se, šta da kažem, znate i sami, randomi. Bolje da si tjeglicu krastavca pojao nego da igraš sa randomima, vjeruj mi. Neću ja odustat, ja ću i dalje da zaigram sa Ems. Ja moram pobijediti, ja moram njima dokazati da se ja njaš. Inače, au, i ova je dobar isto. Frank je isto tu, isto, volim ovu mapu za Franka. Jako je dobra, čak i Dynamic dobar. Ovaj Dynamic ne znam šta radi, brat. Znači, nesrećnik, nesrećnik, 1, 2, 3. A jest nesrećnik, aha, kralj se zove nesrećnik. Ne. Au, šta radi ovaj Dynamic? Dobre, uspio sam ga. Dobre, uspio sam. Dobro. Ovaj neka puca, Frankić, nesrećnik. Nesrećnik moj. Lijepi. Vidi ga. Op. Dobro, uuu. Šta, ujuj. A to mu dođam, znači, što mu izbjegavam. Olo. Dobre, dobre, ovaj bacio, nema veze. Dobro, čekaj. Ovaj jak se bude dešao, dešat će se u moj smrad. Evo daj me malo healaj me. Šta sam mu načinio, šnitri moj, ja sam pokazao. Znači, imali su nesrećnika, vjerovatno zato smo ih pobjedili. Ali zato su imali moji teammate srećnika, razumiš? Oni su bili srećnici, jer ja sam, razumijete, njih poveo do pobjede. E sada, šnitri moj, nismo dugo igrali jedan solo showdown, tako da sam odlučio za neki solo showdown. Znači, ti nećeš to uzeti. E, sad ćete stić, Ma, Saš te stić, Saš vid, ne moš ti meni pobjeći. Koliko god da se on trudi, ali ja sam brži, razumijete me. Znači, ja sam morao iskoristiti ovaj svoj gadget, tako da ga stignem lagano. I sada, nećeš, sad sunce ti tvoje, uzimam to, uzimam gadget, dođi vamo tati. Sad će tebi tata Jackie pomilovati, razumiješ me? Joj, vidi me. Vidi me. Joj, da me babo vidi. A da me vidi babo. Znači, imam ovu tu kutiju. A da me vidi babo. Da igram Brawl Stars. Dođi ti glupi broleru. Oprostite mi, nije mi dobro šniteri moji. Znači, o, Riko, majne, frojnde, majne libe. Dođi vamo, libeci.
Čekaj, čekaj. Djevojko. Ne bi ja to sa Kacijom da se igram. Ne. Ovidi, ja se sa tobom igram. Ja tebi putam, razumiješ me? A mora sam ju ubić, Nitri moj. Mora sam ju, ja sam zločest. Znači, gr. Hoće li uspjet, Kacije? Čekaj. Ne, 76, bože. Neću se timat, brate, jedan debeli, vidi ga, on se hoće timat, bježi od mene, mrš. Neću se timat, Nitri moj, ja se ne volim timat, ja samo kad mi treba jutro. Ej, znate, ono. Šalim se, ovaj me negdje, gle budalu. Meni je draže da on, da Bibi njega pukne. Bibi će pukne. Ne. Bi. Dođi vamo, dječe. Ne, dobila je ult. Jao, kako je bila brza. Dobro, meni se malo spolje puni, razumijete, basic, ali nema veze, mi smo dobili 8 trofeja, Nitri moj. Ja sam tu dokazao da sam ja dominirao. Realno je, sa svakim sam se borio. Od nikog nisam bježao. Pišite u komentaru hashtag kad se najjači. To pišite, a sad, Nitri moj, znači, za početak ćemo kupiti prvo ofer. Pa ćemo onda kupiti besplatni megabox. Zašto? Zato što mi se najviše sviđa ovo, znaš. Ja ću sad to kupit i nemoj niš pitat. Ništa nemoj pitat. Ja kupujem sada, evo ga. Purchase. Kaki password ID? Jo, ljudi, ja trebam password neki da pišem. Čekaj, je li ide veliko? Valja to. Nema me zezat sad. Dobre. Ma kako me zezat? A daj, nemoj zezat. Kako? A to je kak? Ma šprdaš? Uzelo mi je pare? Ali nisam dobio igricu. Dobro, ajde, daj. Ako mi još jednom to napravi, znači... Čekaj, možda moram iz početka. Molim te, koji je vrak ovo? Na taj akaunt došlo. Kako? Dobro, nešto ću dobiti, ali ne kužim. Šniteri moji, upravo ste sada vidjeli šta se desilo. Ja sam kupio ofer na svom akauntu, ali meni je ofer došao u ovaj akaunt. Stavit ću vam sve u editu, vidit ćete, samo ću blurati da ne vidite moje podatke. Kako se ovo desilo? Znači, meni je kupljen ofer, a ovaj akaunt mi je free to play. Ništa, lajkajte video ako želite da kupim Brawl Pass na ovom akaunt, eto. Sad idem na svoj akaunt. Evo ga. Napokon, Štitri moj, sad imam i na svom akauntu, ali ne znam zašto mi je kupilo na onom. Sad sam skupio sam dva ofera. WTF. Daj mi sad nešto, hoću kiflu dobit ću, eto kiflu ću dobit. Ništa, idemo kupit one besplatni megabox. Sad sam si uništio onaj akaunt. A dobra, nisam ništa tako strašno sad napravio. Dobio sam novog brawlera, znači ne vjerujem. Nadam se, eto, nemamo ništa, imamo 2000 golda. A šta bismo mogli napraviti? Znate šta ćemo napraviti? Kad se će kupiti ovaj big box.
isto ćemo potrošiti, pošto dovoljno svakako nemamo, da dobijemo što više golda, da imamo, jer nam dolazi novi brawler, treba ćemo imati para za upgradeanje. Također kupit ćemo ovo tu double tokene, zašto ne, zato što nam uvijek treba. Kupovat ćemo skinove, kupit ćemo i to, zašto ne, i taj star power ćemo kupiti. Kupio sam zašto, zato što mogu. Nešto sam napravio, šnitri moji. Ne znam, uživali ste valjda u tom videu, ja nemam pojma šta sam ja napravio. Uglavnom, to bi bilo to od samog videa. Pišite mi šta da radim sad sa onim akauntom koji mi je bio free to play. Kupio sam offer i otvorio tamo mega box. Ne kužim kako i šta se desilo, vidit ćete sve u editu, znači vota, ne kužim. Uglavnom, mi se vidimo u sljedećemu, do tada, znate i sami, veliki pozdrav.